A idemo sada da vidimo gde se nalazi kolega Jovan, možda je baš na Tašmajdanu. Jovane, dobar dan, gde se trenutno nalaziš? A te ide 212. Da. Dobar dan, Aleksandra. Ja sam u blizini Tašmajdana, ovom prilikom ispred ateljeja 212. A u mom prisustvu su dve dame. Jedna od njih je Dragana Radaković, svetski sopran, operski pevač, dirigent i profesora sa njom, i Martina Koljančić. Pre svega, Dragana, dobar dan. Šta je to što nas očekuje ove subote? Dobar dan. Evo, hvala vam na ovako divnoj najavi. Najavljujem studentsku predstavu u Bitev teatru, subota 16. april u 18 časova. Fakultet muzičke umetnosti i operski studio će izvesti Pučinijevu operu Suor Anđelika, Sestra Anđelika. Radnja se dešava u manastiru, sve uloge su žene, monahinje i uglavnom soprani. A ovde pored mene je glavna druga ženska uloga, mezzo-sopran Martina Koljanšić. Martina, vi ste dragani naslednik, ako mogu tako da kažem. Evo, ako mogu samo da zamolim da budete malo glasniji, protest upravo prolazi ovom ulicom, ali u svakom slučaju, Martina, koja je vaša uloga i čemu se vi takođe radujete ovom događaju? Šta je to što je još toliko specifično? A moja uloga je Zija Principesa, to je tetka naslovne uloge iz predstave, jedna vrlo efektna, kompleksna uloga. Mislim, sad ne bih otkrivala dalje radnju predstave, ali u pitanju jedna veoma pitka, tragična predstava, jednočina, sa veoma snažnom i jasnom porukom koja je možda i u današnje doba aktuelna, o nekom odbacivanju nekih normi i emocija koje su zapravo čiste i lepe. Tako da, eto, volela bih da pozovem publiku da dođu i pogledaju tu predstavu, zato što posle premijere koju smo imali, zaista sam dobila dosta divnih komentara i od ljudi koji nisu muzičari. Zaista je jedno delo koje na sve ljude može da utiče i da ga zaista dožive na pravi način. Tako da, eto, pozivam sve da dođu i pogledaju drugo izvođenje naše predstave. Evo, pitanje za kraj, da li će ova predstava biti prikazana još jedan put posle ovog? Svakako imamo u planu još prikazivanja. Za sad ovog meseca to je bila premijera i 16. U subotu, ali svakako planiramo još izvođenja, tako da nek ljudi budu u toku. Mnogo vam hvala što ste govorili sa Happy televiziju i mi se nadamo da će vaš koncert biti ispraćen od strane naše publike. A pošto se već ovde nalazimo, izvinjavamo se, molim vas, što ćemo sada skrenuti kadar, u ovom trenutku prolazi upravo protestna publika Svetogorskom ulicom, koji su uzvikivali nećemo kase, nećemo kase. Oni su došli iz pravca centra grada i trenutno je ovaj deo grada zakrčen, prema našim informacijama, deo grada od Brankovog mosta ka bulevaru, i evo Svetogorska ulica, dakle puna je ljudi koji trenutno protestuju protiv e-fiskalizacije, a prema našim informacijama to su uglavnom prodavci sa pijace i ostali... Hvala Jovan, evo nastavljamo dalje.